tu vas. Ja sam otišao iz Varne, onda poplave, kada smo bili da, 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 da sam otišao da je kuće. Pričali smo o tome, da je kuće. S tim što je on rekao da je zbog organizma. Jer po vašim zakonima tamo je da se formira neka tehnička vlada, znači tako. A to nije ista vlada.